Ja bih osatirala jedna... Čik jedna ne bi da vidite. Čik jedna ne bi ovde, sve bi vas ovo terala da radite ovde. Znaš kako bi radili? Ko bele lale bi radili. Ko bele lale bi vas naterala da radite. A ne, dobili sve na ovde na raspolaganju i jebete produkciju, jebete velikoga šefa, serete se na ovoga, serete se na ono, sa što da kažem. Znaš što to liči, bre? Znaš što to liči, bre? Ja, mama što nas ti kažem tebi te da gorci. Slušajte, neka ostane među nama. Ja sam s Anđelom poverila za neke...